Dobro jutro. Evo Luna. Pre 5 minuta me pitala da li snimam vlog. Snimam vlog zato što želim da ga snimam jer nismo dugo snimali zajedno. Tako je. Baš smo lepi, da. Krećemo na... Krećemo na putovanje i javit ćemo vam se kad sletimo. Nikola je već otišao. Nikoli je već preko glave svega. Svega. A mi smo još i krenuli. 6 ujutro je upravo... Ulazimo sad u avion i idemo, javljam se kad sletimo, neću još da kažem da idemo. A ti popisat će Rim. Na tradiciju i prošli vlog iz Beča je snimljen početak u avionu. Bože, opet otečem, samo sam imao tad puno kila više. Čekaj, čekaj da se ne priča na razglas, to je ovaj, autentično. Krećemo. Neće valjda niko ovaj put uzeti kofer. Jo da, a isti kofer je u pitanju. Ena luna je iza. Za? Ne vidimo, ne vidio je beli šešir. U svakom slučaju snimit ćemo se. Sletali smo, jer kao što sam i rekao, kada Ena stavi u svoju torbu kameru, ja uključu svoju. Sletali smo u Rim. Luna, dobrodošla u Rim. Dobrodošla. Ovdje sam bila poslednja kada sam se verila, kada je Nikola i zaverio. Sad ćemo da evociramo. Nikola, ja ne znam, dedi, pa je nemoj ništa da govoriš, čekaj da ugasi. Idemo, Ena nas vodi na sva mesta gde je bila sa Nikolom. Ne imamo mi toliko para za te preskupe restorane gde Ena Luna ide. Mi ćemo sedeti ispred restorana na klupi dok Ena ručka. Jako je topno, vreme će biti 27-28 stepeni i ja ću da vam ispričam sve o tome što treba da vidite i šta se te dešavalo. Može Nikola da komentariše. Ekskluziva. Tako da, čekamo sad prevoz od aerodroma do hotela. Kako si se spremio sa istorijskim momentima? Ispred Koloseuma smo. Koliko gledalac je moglo da stane u Koloseum? 60.000. 65.000. Vidiš da ja imam informacije teške. Tako je. Ena se fotografiše, mi se još nismo fotografisali. Stigli smo, samo smo ostavili kofer u hotelu i odmah izletali. Kakav ti je utisak u odnosu na mi? Evo, gledajte kako nastaje fotografija Ena Lune na sred puta. Tako je, tako se zaustavlja sa obrećaju. I treba da se odaljimo od njih koliko smo fashion ti i ja. Bukvalno smo, evo, rođeni u Rimu. Normalno. Rođeni u Rimu. Inače, svi su nam outfiti da se mečujemo. Da. Trenutno moj šešir nije adekvatan, međutim... Sve to ide kako kaže. ...da ostavim u hotelu da ne bi ostalo bez njega. Tako je, tako je. Rox. Jako je lepo. Ćao svima. Tvoj prvi utis. To kad bi ljudi videli, to bi... Ne volim kada muškarci nose ženama tašne, međutim, ovo moja je toliko teška. To je hororčina. Gorane, od 1 do 10, Rim na prvi utisak. 10. Bravo, Gox. Prvi utisak je fenomenalan. Koloseum je stvarno ispunio očekivanje. A vidi ovo, živi svoj život u boljici. Ja krenuo sam u prethodnom snimanju i javljanju da te pitam nešto u odnosu na Milano, kakav ti je utisak? Pa starinsko je lepše. Pa meni je, a dobro, Milano je skroz moderniji grad od ovog. Na svoj način. A ja volim ovo starinsko. Znaš, ja volim stubove, draperije, tipa... Tako je. Kuća kod mojih mama i tate, svaki stub je isti ovako. Tako da to je to. Ne, stvarno, da. Pretoplo je i prelepo je. Placo! Nakon bukvalno šetnje života. Imamo 15 minuta spavanja u taksiju. Pošto smo došli ranije, videli ste, i odmah smo otišli u grad, ostavili kofere, a Nikola smo otišli u svoj hotel, mi smo se vratili u naš hotel. I sad idemo da odmorimo i posle opet da se nađemo. Prelepo je, Bože, vreme. Svačanje, ja bukvalno raspadnut, pošto smo ustali u 3 ujutru. Pa da. Jer da se je avion bio u 5. Da. Fantazija jedna, bukvalno. Nova tura, nova avantura. Isti dan i dalje traje. Imamo 15 minuta vloga u istom danu. Drugi outfiti. Drugi outfiti. Potraga za hranom u topu. Znači, ne kreće sad. Tako je. Mi smo otišli u hotel, samo se presvukli,
bi istuširali presvok i sad idemo da jedemo. Ena i Nikola će se negde kasnije pridružiti. Kao što sam već napomenuo, nismo u istom hotelu. Idemo da šetamo. Mi smo bukom, evo, tu je na čošku naš hotel, a dole niže je Koloseum. Znači, bukvalno, ma nema ni 5 minuta od Koloseuma. Da, stvarno je fenomenalna lokacija. Super smo onda pravi. I od Koloseuma do Detroit isto je jako blizu, tako da sve preporuke za hotel. Hotel je čist, lep je, da. Vidjet ćete na Instagramu slike, tako da, eto, sve nam lepo obave, rezervacije za restoran, sve što nam treba urađe nam u hotelu. Koliko je gužva? Manje više što je gužva. Čekaj, da govorim iskreno ili... Kaži iskreno, manje više gužva, ljudi dolaze. Koliko se skrnave i bacaju otpad i prljavšite smeće. Verujte mi ljudi da sam ja iskreno iznenađen. Svuda smo putovali, stvarno svašta smo videli, ali jako, neverovatno koliko bacaju smeće i koliko je prljavo. Koliko... Ja da započinjem kafom. A e da voliš parko. Jer učinu mi se kod te isto neko deš. Neko da te isto jedu u jutro, da li si spreman za novu turu, novu avanturu? Da li si video plača? Video sam neće da plači. Ali generalno cijela dužina šarskog stola i naravno sto sa kolačima. Borjane na aparatima. Ne, ali najviše volim pritom ove proste biskoti kao, da. Ja prvo kafic. Prijatno ti bilo. Hvala, izvolite. Moj odabir za domašnji doručak. Goks. I dalje bira. I stoji u redu. Prelep je dan i danas. Sat vremena, to ti kažem. Ja nič jeste pomalo za sat vremena. Previše sam pojao sad. Ali ja uvek, jel ti virkaš šta ljudi okolo jedu? Virkam. Iskreno, virkam i šokiran. Uglavnom budem šokiran. Tako se šokiraju kad vidim moje tanjire, isto. Nije tvoj tanjir, u stvari uvek jako basic. Pa ništa, jaja, šunka, sir. Ovo sam nešto pokušao da probam, mi se ne sviđa. I slaninica, i tako. I gomila kafe. Da, ja ujutru, moram dve kafe. Ujutru. Predivno je. Kaže, Goks, kao da smo na letovanju. Vukovano. Osjećaj kao da smo na letovanju. Vidjet ćeš kad izađeš na ulicu, pretoplo. Hoću prokuvati u outfit. Bože, pogledajte iskrena, odmah sam samo tečen koliko jedem. Problem novih patika. Priče sad. Problem novih patika, morao sam da tražim flaster od rane zore, jer nove patike... Ko ima... Ko ima, ta ima i žuljeve. Kažem, kako sam otečen, već od iskreni od svega, naravno Bubuljica živi svoj život i veseli se kod mene na organizmu. Ova pašta je toliko lepa od hotela da ja vama ne mogu da opišem. Što kaže Goks, kao na moru. Znači prelepo, prelepo, predivno je. Evo popijemo kafu, pošto stvarno jako rano, mi jako rano ustajemo. Ali nema veze, imamo dogovoreno gde ćemo se naći, tako da završimo sad kaficu, idemo se spremamo i idemo dalje. Nova tura, nova avantura, moram da sredim bradu, prvo malo jer mi je stvarno porasla i idemo u putešestvije. Tako je. Nakon popijene kafe, 645. i nakon doručka, spremanje i odlazak u grad je stvarno na putovanju, ne želim da gubimo bilo kako vreme na gluposti, tako da brzinsko spremanje i idemo dalje, jer stvarno Rim je prelep i treba sve postići da se obiđe. Kao jedna od mojih glavnih jutarnjih rutina je sređivanje brade. Ovo ovde što vidite, ovaj višak maljavosti i ove dlačice na obrazima, to skidam bukvalno svakodnevno, a bradu sređujem na svaka 2-3 dana. Sa mojim Philipsom 14.1 uređajem, koji sam od pre nekoliko dana, tipa, mogu sad reći slobodno i desetak dana, počeo da koristim, ja ne mogu da zamislim ni putovanje više bez njega. Znači, skinem sve dlake i sa tela, bradu mi sređuje fantastično, kao što možete da primetite, uredno i lepo, što mi je stvarno jako važno, jer prosto izbor fotkanja i ovako lepo da izgledam, koliko mogu lepo da izgledam, s obzirom da sam sad i otečen od spavanja. Ali multigroom
uređaj 401 je stvarno fantastičan. Ja za putovanje izaberem samo ova tri nastavka koja su mi najpotrebnija, kao što možete vidite, ovaj za bradu, ovaj ovde za telo i ovaj mali je za precizno sređivanje ovih ovde dlaka na obrazu. Ja ću sada da sedim bradu, naravno puljač ne moram da nosim, kao što sam vam već i napomenuo u storiju na Instagramu, da baterija traje 5 sati neprekidnog korišćenja, tako da napunim je i ne moram punjač ni da nosim, jer izdržat će mi 5 dana putovanja, svakodnevno ga koristim po nekoliko minuta. Tako da idem sad da sredim bradu i da se pakujem dalje za šetnju po gradu, je stvarno dan prelep. Previše ne čujem, naravno nakon korišćenja perem ga u vodi i spakujem ga i tamo za 2 dana ponovo. Što možete da vidite, on je stvarno bukvalno prelagan za korišćenje i stvarno je lagan u ruci i možete jednom rukom da skinete sve dlake i da lepo sredite bradu. Što je najvažnije u stvari na putovanju, da je to praktično. I na putovanju i kući, stvarno da ne gubite svo vreme ovog sveta za odlazak kod barbera ili bilo kako sređivanje brade. Nastavljam da sređujem i idem. Moja promjena života, bukvalno, koliko izgledam sad normalnije i svežije. Brada prelepa i uredna, naravno sa mojim Philips uređajem. Link do Philips sajta ostavit ću vam naravno u opisu videa, gde ćete moći da pogledate i da pročitate sve detaljnije vezano za ovaj fantastični uređaj 14.1. Krećemo u grad. Enel onako vidi neku pticu ili životinju, ili ptiđe pčela i ona upadne bukvalno u jezece. Evo nas, prošli smo kroz ceo park i stigli do jezice, tako je stvarno prelepo. Jako nam se sviđa. Evo je na Luna, pravi fotografiju života. Kod Dene će da bude jedna vrsta vloga, kod Kokija realna vrsta vloga. Pa ja neću pričati ove dramske momente, pošto su se malo pre svi svađali. Kod Kokija realna vrsta vloga. Ovaj park stvarno nije nešto. Nema potrebe ovdje odolazi. Ja se da je malo kao u Dunavskom parku, jedino se ne može da u Dunavskom parku čamac voziš jer nije dovoljno dubok i to je to. Nema potrebe. Ali pa dobro, lepo je obić. Ti treba ljudima i govoriš šta treba da vide. Pa s komercijalu strogo. Na čemu da ušte jede vreme, a gde da idu. Tako je, strogo komercijalu onda kad sam ja u pitanju. A sada ćemo gore da se popnemo. Evo snimi kako riješ. I da odole, neću. I da od dole se spustimo... Od gore. Da, pa da. Pogrešio se. Spustimo u stvari sa španskih... Stepenice dole na Trgić, na španski trg. Idemo. Čije ništa da ispričam, veliko razočarenje. Ocenite Gorana s nulom. Znao sam koliko ima stepenica do dole. Ja sam samo, znaš šta sam zapamtio, 200 do 400 evra je kazna ako sedite na španskim stepenicama. Bravo, sad ću vam reći istorijski podatak koliko ima stepenica. Samo možeš ako ćeš ispred, jer ne žele tebe da gledaju nazad, nego ispred. Evo, sad se spuštamo na španski trg. Jako je puno ljudi. Čini mi se da je juče bilo i mnogo više ljudi. Da, da, da. Evo ga. Evo me. Ajde. Pričaj. Pozdravno, upadnem ljubim ovu fotku. Što mislite koliko stepenic ima dole, kao pišite u komentari? 350. 135. 135? Znaš što mi to zvuči malo? Ma, lažu. A tako piše na internetu. Lažu. Čekaj, da krećemo, budemo šopice. Španski trg, ja sam snimila, ona nije snimila previše ljudi, fotka uspela, nije uspela. Previše ljudi, previše toplo, vidjet ćemo, jako je divno. Ko je najprvi dobio? Naravno, Ena Luna i ja. Evo nas na sajtu... Ti, Nikola, ste građani drugog reda. Evo nas na sajtu Louis Vuittona biramo nakit. Birate nakit, šta ćete kupiti dalje? Danas smo ceo dan po radnjama. Ništa kupili nismo. Nemamo nikakav haul da napravimo. Da ste siromašni. Two git. Nemaju šta da ponude. Novo, kad vi već sve imate. Ovo je 645 ta pasta i 300 ti aperol. Nema kaže čoveka, nema tonika, ne može gin tonik, pa rekao ajde utešim ja da mi aperol. Iskreno ja nisam ljubitelj aperola uopšte. Ali je ukusno. Ukusan je. Lepo je, ide u sve.
porcija bit će ti dovoljna. Jo, ješću grisine neke na ulici. Šta priješ? Goranova karbonara je mnogo lepša. A, mnogo lepša izgleda tvog jela, da, moram da te iznam. Jedno mi ti da naručiš bolje. Ajde da probam, ovo je prvi put inače da u Italiji jedem karbonaru, to je zanimljivo. Nikad nisam naručivao. Mislim da nisam jela bilo pravo mesto. Ni to definitivno. Zato pošto nas nisi jedvela u bolji restoran. Do. Zašto? Vi ste rekli ovo. Zato što nam je bio uspud da bi otišli u Fendi. Iako i zamislim fotografiju, stvarno prelepo. Vidite ovo. Ove ulice ovde. Tačno znam šta si zamislio. Znaš šta sam zamislio? Da. Ono ispada bukvalno, kao da sam u Brazilu, u onim njihovim ulicama, gde će mi oteti organe. E, tako izgleda. Nije uopšte to, ne znam zašto. E, to, e ba, baš tako se zove. Ali nema veze. Idemo da se lijepo provedemo petak je, čekamo je na Lunu da dođe u belom modelu, nadamo se. Idemo u najluđi izlazak života. Ju, ali smo se umorali danas preko dana, mi smo toliko tucali i šetali haos. Dobro jutro. Dobro jutro. Jedva smo našli taksi. Tako je. Novi dan, nova avantura. Noto por cupes. Ja uporno pričam španski, a nalazimo se u Italiji. Siéntate, por favor. Siéntate, por favor. Evo nas u taksiju. Idemo za Vatikan. Tako. Danas smo odebrali da nam to bude glavna stanica. Jutarnja. Jutarnja, da. Danas smo malo duže spavali jer smo svi već goreli u izlasku. 15 do 11 je, juče smo u ovo vreme već pičali po gradu, da. Ali nema veze, imamo ceo dan, prelepi dan kao i juče, idemo za Vatikan. Ja nikad nisam bio, Goran nikad nije bio, Ene i Nikola su bili, tako da naći ćemo se sa njima, mislim da su i oni izi trenuli. Da, trenuli su. Eto ga, imaš nešto da ispričaš? Nemam ništa pametno da kažem ovog jutra. Povlačim što sam rekao. Rekao sam, kad sam izašao iz taksija, jušta, ovo delo je malo, a na fotografijama jako veliko, ali povlačim. Ne, jer čekaj da dodam da objasnim. Cijela ta ulica. Da objasnim ljudima, jer Kokija je jako teško impresionirati. Meni sve te destinacije i te atrakcije turističke po fotografijama deluju ogromne. I onda kad dođem, hvala Bogu, obišao sam pola Evrope. Iznenadiš te koliko je malo. Koliko to malo? Još nismo evo bili u Parizu, to je sledeća destinacija definitivno. Ako pratite naše travel vlogove. Pratite, da. Bojim se samo da ćeš reći, to je Eiffelova kula olika. Bukvalno. Ovo je fena. Ona pesma, impozantno. Te sam još nešto kažem, iskreno, taksi u Rimu, pošto manje više idemo peške svuda, ali tako da. Neku destinaciju, sad Vatikan baš nije tako blizu, išli smo taksim, ali ljudi, taksi uopšte nije skupio. Od Koloseuma manje više, znači do Vatikana imate neki koliko, 25 minuta, 20 minuta vožnje, 10 evra. 10 evra. Evo, sam smitao. Noćni taksi isto, ta neka tako relacija. Ne, kažem da je 1000 dinara kao malo, puno, mislim to je, ali za Rim. Za Rim, 1000 dinara taksi je. A ovako cijene morate da pazite u restorane u koje sedate. Nas su od jeftinog do deranja života je bilo, bukvalno. Znači, da picu za 6 eura u prelepom restoranu i imate identičnu takvu picu za 26 eura. Da, i bukvalno su nam večere bile od 50 do 300. Bukvalno, eto. Od 50 do 250 eura. Tako da zavisi gde sednete. A doručak, brate, a manje više svuda isto. Doručak 100 eura za jaja i slično. Znači, morate bukvalno... Nemojte sedeti ono standardno u turističke restorane, malo zađite po uličicama. Tako je. Koliko ima ljudi, da ovo bukvalno nije normalno, red je skroz u krug. Znači ne možete da... Ne može se snimi koliki je red. Da platimo kartu nećemo jer je tipa 70 evra po osobi da idete preko reda, to je 300 evra da damo. Nećemo. A džabe da damo koki kada svi su to kupili. Da, svi su kupili. Nema to veze s parama. Juša si zgodna ovdje, deluješ. Ja sam generalno. Deluješ kao da si... Tako zgodna. Deluješ kao da si francuska influencerka. Opa! Opa! Imam dugme, kupila sam... Bože, kako si... Bože, ma prosti ovdje. Robu s greškom u Zari. Ali u svakom slučaju, mnogo je lepo, stvarno. Ja ne mogu da vam snimim tu gužu. Znači, skroz tamo u krug, pokušat ćemo napravimo možda neku fotografiju. Lepo je... Šta ste rekli? Panteon?
kažem vam autentično za Panteon jeste to što i dalje niko ne zna čemu je tačno služio. Bravo, koks! Jaka. Aj, Ana, da ti snimim koliko ste u stvari fashion ovde. Jako puno ljudi ima. Opa! Bravo! Jako puno ljudi i znači ne znamo čemu je služio. Ne znamo, i dadi ne znaju, ne mogu da odrede. Znači, sve su nagađanja čemu je služio, ne zna se tačno. Neki vid hrama je definitivno. Ju, ali gužba, bra. Vidjet ćemo da li možemo da uđemo unutra. Ali s obzirom koliko je jutro... I za svaki put u vlogu, kao svaki novi dan kad počne, kažeš dobro jutro. Ili dobar dan, ili ćao. Ili to ne bi trebalo da se vidi u video? To je jako dobro pitanje. Da li bi trebalo da ima kao onu glatku tranziciju? Vidim moja bubuljica živi život. A moraš se javiti da je drugi dan. Pa vide. Pa vide ljudi da je drugi dan. Evo, ripostujem tvoje storije. Vidite valjda da je drugi dan. Danas je već četvrti dan boravka. Danas, imamo ti se da smo 5 dana Rimu. Već ovde. Čekamo jednu lunu da se pojavi pa da idemo u grad. Jako je bilo lepo. Prelep. Fenomenalno. Rim je zaista jako lep grad. Poseban. Poseban, drugačiji. Da. Jedna jako velika zamerka, toliko je prljavo, to sam već rekla, ja ću ponoviti, toliko je prljavo i mislim da im je potrebno gradska čistoća da se malo aktivira i da to bude sređenije. Ne, stvarno, to ponavljaš zato što je stvarno šokantno. Da. I iznenađujuće je da jedan toliko lep grad, pun istorijskih znamenitosti i svega. U Kostarlete kad pričamo u nekoj emisiji pa se pravi pametne. Ne, stvarno je nevjerovatno. Prolazite pored Koloseuma koji je ono impozantan, a okolo sve pikavci, kese, flaše. Što je najgore, moram jednu stvar da dodam, možda grešim. Ispravite me, možda grešim, ali trenutno u gradu ima jako puno Italijana. Stvarno, ima turista, ali uglavnom čujemo italijanski. Tako da ne možemo reći da su turisti ti koji bacaju smeće, u stvari. Ali da su turisti, vi treba da organizujete svoju državu. To jeste. Mislim, ima tu, možete biti turista da dolazi koliko god hoćeš, pa gde god da putuje, pa su turisti. Znam, ali recimo, evo, uzmi Novosađane. Novosađani su sami po sebi jako čisti, jako vodimo računa. Govorim zato što sam iz Novog Sada, ne znači da ostatak Srbije nije, nego prosto u svoje ime. Novosađani baš vode računa, niko neće baciti na ulicu papir, nego će otići do kante za smeće. Mislim da smo sad udavili ljudi, da? Moguće. Mislim da smo vas bukvalno udaviti, snimit ćemo sad gde idemo. Evo, samo da smislim. Htela sam da kažem da toliko žurimo, mi ne znamo ljudi da šetamo. Ako neko ima neki savet, može da piše ispod. Inače, fenomenalna prilika da izvediš telefon i da snimaš blog. Među 7000 ljudi tučemo se. Tučemo se. On uzra se njim. Evo, s kakvim ja budalama idem na put. Ako neko želi da me povede, a Iole je normalan, slobodno mi se javite. S ovim budalama sam sad išao i nikad više. Evo drama. Pregužva je. Javit ćemo se kad dođemo. Idemo do Di Trevi Fontane jer smo sad stvarno shvatili da je tamo sve najlepše. Najlepši restorani. Pa smo sad pričali. Nisam bio uključen. Borim se da vas nije izgubim. Sve je tamo prelepo. I da ručkamo i da šetamo i sve te ulicice fantastične. Naravno ja sam sve izlekao ovde od paste. Ljudi, ovaj tiramisu je brutalan. Ena, od 1 do 10. 20. Umazala se, sad neću da je snimim. Goks je uzao pistaći. Ja sam uzao klasik, Ena klasik. I kanelone sam uzao jedan sa nutelom. Nisam uzao original, nego sa nutelom pa ću da probam. Ovo je prelepo, bukvalno prelepo. Bože, na šta ličimo od jela ovde i pića. Od sutra onaj prvi jelovnik od Borjane. Goksa ćemo boj još jedan. Što je puno puno. Svakako ćeš i svoj odjaviti. Ti bolje nek što izgledaš, ne možeš. Dobra. Ovo je tvoj maksimum. E, pa da. Za dlaku da trčimo i ovaj put, kad je u pitanju Ena Luna. Da. Ali nisam ja kriva. Jednom gore nikim. Evo nas, stižemo na gate. Prelepo je. Ljudi, lajkujte, dislajkujte, pišite vaše komentare, vređajte Enu i Korana, širujte. Samo da ne bude snimao sam vlog i izbacio ga 3 meseca kasnije. Neće, vlog ide sutra.
vlog u martu. Ena, brza ocena Rima od 1 do 10. Naravno, 15. 15. Složit ću se. Ćao ljudi, nadam se da ćete uživati u ovom videu. Ćao!